cipele možda nećete naći, ali čarape da. Udarnik Zrenjanin. Skini ti. Ja ti. Dedo moj. E, sad smo kvite. Čevi! Uzeti ti cipele! Avduka, vozna, avduka! Čevi! Pipa! Ajmo kola. Pa čekaj ti, inspektore, samo... Da uzme cipele kuće. Aj, jebote cipele, ajde. Što je? Pa ne mogu, kako ću u čarapama? Inspektore! Raj se smije, kako ću u čarapama? Alo, prosinečki. Jeste vas dvojice saslušali? Prave cipele možda nećete naći, ali čarape da. Udarnik Zrenjanin. Čarapa u papu, a? Jel te to neko na avdestu pokupio?